Gina, Laš i ja nosimo u školu naše trake mladih rendžerki jer pokušavamo da regrutujemo nove članove u klub mladih rendžerki. Šta su vam to mladi rendžeri? Mlade rendžerke, Johnny Abati. Zapravo, mi smo mlade rendžerke koje su još na obuci. Na ove trake kačemo naše značke za dostignuće kad ostvarimo neko dostignuće. Recimo, ja danas nameravam da dobijem značku za moju kapu koja je šik kombinacija šešira i diska. Meni to zvuči zabavno. I više nego zabavno, Gordi Reinhardt. Članstvo u mladim rendžerkama nas oblikuje u ispunjene žene u budućnosti. Ne znam baš. Moja tetka Roza je lepo zavljena žena u sadašnjosti, a sve što je trebalo da uradi da bi to postala jeste da jede testeninu. Dobro hvatanje, Josephine Prain. A zašto regrutujete nove članove? Zbog onoga što se desilo na prethodnom sastanku. Do sada zaraditi 8 znački za dostignuća. Došte i završiti obuku za rendžerke. Onda izabrati predvodnicu. Predvodnica organizovati sve vas. Kada budem izabrana za predvodnicu, odvešću vas u muzej mode i dizajna, gde ćemo odgledati 8-časovni film koji se detaljno bavi zaslugama mojih predaka u tkanju tvida. Ja tako volim tweed. Ja ga toliko volim da ću se sada rasplakati i obrisati suze marnicom od tvida. Anđela i ja planiramo da regrutujemo još 1-2 devojčice kako bismo pobedile u glasanju. Da naša nova predvodnica ne bi Šta bila... mislite, šta bolje zvuči za novu zakletvu? Živela na net ili na net nismo te ostojni? Aha. Naučite drevnu veštinu predanja konca. Sve ovo može biti vaše ako dođete u subotu i pridružite se mladim rendžerkama. Šta kažeš na to, Josephine Prain? Ja sam već član crkvenog kluba za tkanje, crkvenog podmlatka i član sam savjetovališta Svetog reda sestara protiv lošeg TV programa. Za tebe bi onda članstvo u mladim rendžerkama bila prijatna promena. Šta kažete, devojke? Da čuvamo mesto nekoj od vas na sledećem sastanku? Do sada nismo regrutovali ni jednu jedinu rendžerku u našoj akciji regrutacije novih članova. Koliko nam je još ostalo vremena, Gina Laš? Pa, 5, 4, 3, 2... Čekaj! Stiže novi regrut! A to je... Gordi Reinhardt! Šta ti radiš ovde? Kao što sam rekao, deluje mi zabavno. Plus, ako se učlanim, imaću više prilike da provodi vreme sa rendžerkom Laš. Kako volim devojke u uniformama. Izvinite, patetiku na stranu, ali ovo je sastanak mladih rendžerki, što znači da su ovde samo devojčice, dečacima je pristup zabranjen. Ne bih voljela da saznam da naša organizacija, koja drži do tako visokih društvenih normi, zapravo praktikuje diskriminaciju u svojim redovima. Ne postoji pravilo koje reći ništa, dečaci. Dobrodošao na obuku, Gordi Reinhardt. Izgleda da tvoja pozicija predvodnice nije tako sigurna. To ćemo još da vidimo. Ispravite me ako grešim, a znam da ne grešim, ali samo one rendžerke koje su zaradile 10 znački će moći da glasaju sledeće nedelje. Po mom proračunu gospodin Reinhardt ima, da vidimo, 0 znački. Skoljeva plavuša u pravu. 0 glasova bez 10 znački. Niko nikada u časnoj istoriji pokreta rendžerki nije zaradio više od 3 značke za nedelju dana. Biće nam potrebno čudo da... Zdravo, drage rendžerke. Gordi Reinhardt, šta ti to radiš na drvetu? Sečem suve grane na krošnjama drveća. To je sve deo mog napora da očistim park u ime rendžerki. Čestitam, Gordi Reinhardt, upravo si zaradio značku za dostignuće zvano Ulepšaj svet oko sebe. Hvala, rendžerko Anđela. A sada izvinite, ali moram da očistim koncem zube onom skitnici koji spava na klupi. Možda će Gordiju Reinhardtu poći za rukom da izvede ovo čudo? Još 6 perli i značka za ručno pravljenu kapu je moja. To znači 2 značke u 2 dana, Gordi. Izvinite, gospođo Brinks. Rekli ste nam da pišemo zadatak iz istorije u tišini. Ne možemo da se skoncentrišemo i da radimo, jer neko ovde pravi strašnu buku jer zašiva perje. Gordi Reinhardt, zar nije za danas bio dovoljan onaj tvoj napad Asna na času biologije? Ali ja upravo radim svoj zadatak iz istorije, gospođo Brinks. Ova kapa poglavice je tačna kopija kape koju je nosio poglavica Mudra Sova, šaman koji je učio ljude da poštuju svoje učitelje. Kakav divan izbor za tvoj projekat iz istorije. Samo tiši i dalje, moj hrabri, posvećeni učeniče. Molim vas, nema gupiranja, možete da se povredite. Hej, to može nekome da iskopa oko.
ozbiljno shvatio svoju ulogu čuvara igrališta. Ali to je super, jer će tako zaraditi značku za građansku odgovornost. Hoćete da vidite pravo dostignuće? Gledajte kako postižem novi rekord u pravljenju balona. Sklonite se! Vreme je za Heimlichov zahvat! U buduće, pazi gde izvodiš Heimlichov zahvat. Ta žvaka je mogla da se umrsi u moje zlatne lokne. Ne samo da je Johnnyjevo ispaljivanje žvake na net bilo cool, Gordy Reinhardt, nego si dobio i značku za pružanje prve pomoći. Došla je i sledeća subota i Gordy Reinhardt je zaradio svojih 9 znački kao i svi ostali, uključujući i na net, koja nema šanse da bude naša predvodnica. Nisam ni znala da postoji značka za konstruktivnu upotrebu makarona. Danas imati poslednji test! Imati 2 sata da naučite organsko kuvanje! Okej! Ja sada jedva čekam da dobijem svoju poslednju značku i da tako postanem prava mlada rendžerka. Naročito sada kada je Gordy Reinhardt tu i kad više nema opasnosti da nam na net bude predvodnica. Šta to praviš, Gordy Reinhardt? Pogađala, tiše malo molim te. Ovaj pusnasti sufle je veoma delikatan i najmanja vibracija bi mogla da ga sruši. A ja spremam ukusne i prirodne čokoladne kolače. Hej, gde mi je nestalo testo? Možda sam greškom napravila ukusne i prirodne čokoladne kolače koji nestaju. Ko radi taj greši, Anđela? Moj sufle! Ups, baš sam trapava, slučajno sam oborila policu sa neverovatno bučnim posuđem. Uništen je! A ne, Gordy Reinhardt, šta ćemo sad da radimo? Skoro da nam je nestalo. I ovo zvati sufle? Ovo je grozno! Nema 10. značka za tebe! I doći sledeće godine ili ne! Meni sve jedno, ha? Ali čekajte, Nije on kriv. Sve je u redu, ponela me moja gordost. Mogao sam da napravim mafine, ali ne! Tako mi je žao što ideš, Gordane. Javit ćemo ti kako se završilo glasanje. mi smo te kojima je zaista žao, jer ćemo uskoro biti pod vođstvom odvratne i gadne na net. Osim ako... Ja ne postanem predvodnica, onda će svi želeti da postanu mlade rendžerke. Anđela, predvodnice naša, poštenije si i bolje od mene. Pomozi mi da zaradim značku kako bih postigla još nešto osim što se pretvaram da sam francuskinja. Naravno, odvratna na net. Prvo ćeš da zaradiš značku za ulepšavanje sveta oko sebe, tako što ćeš se otarasiti ogavnih nefrancuskih vila. Pomoć! Molit će me dvodimenzionalna lujka. Ja sam sad pljosnata kao pufrasti sufle Gordija Reinhardta koji sam namerno uništila. A ne, tim tempom nikada nećeš biti ispunjena žena sutrašnjice na net. Ništa ti ne brini jer je rendžerka Apati spremna da zaradi značku iz pružanja prve pomoći. O, vidi, izgleda da je vreme za Heimlichov zahvat. Dobri, kolačići, pravi više! Dobit ćeš 10 ustavu! Sada! Za razliku od Anđele, ja sam napravila dovoljnu količinu divnog cheesecake-a. Ima glazuru od svežih ribizli koju sam jutros naredila mom kuvaru da ubere u mojoj bašti. Kakvo nesportsko ponašanje! Moj predivni cheesecake sa ribizlama je uništen! Čuo sam da si rekla da su ribizle jutro su ubrane. Pa? Sezona ribizli počinje tek za 2 meseca. To je sigurno medveđe grožđe koje izgleda isto kao ribizle, samo što izaziva velike stomačne tegobe. Ti zamalo izazvati meni dijareja! Ništa 10 značka za tebe! Šta? Ne možete... Gordy Reinhardt, dobiti značka za poznavati bobice! Ništa glasanje! Novi predsjednik Gordy Reinhardt! Sigurno ne želite da budete članice kluba u kome ja nisam predvodnica? Čestitam, Hart. Čekaj, pa to jesu ribizle. Da, i iz konzerve su. Mogu da osetim razliku. Možda treba da kažemo gospođici Yamagachi. Ti si već dobio značku za građansku odgovornost, Gordy. Neka
ostane mala tajna nas, renđerki.